Pratite i dalje Grand Magazin sve do 15:40. Nama se je pridružio gost, rekli smo ko je u pitanju, ali ja moram da kažem da je on započeo svoju karijeru sa 12 godina, kad je bio dečak. U današnje vreme deca sa 12 godina rade mnoge neke ružne stvari, ali on je počeo tako što je počeo da peva. 71. godine je snimio svoj prvi album. Drugi. Da. Ljuba Aličić. Bravo. Dobro, dobrodošli. Ovako... Taman da razrešite ovu misteriju, to je ovo sa interneta. Mi smo našli informaciju da je 71. godina sa 16, pruži mi ruku, prijatelju moj. Da, jeste. A znači bilo nešto pre toga? 72. A 72. Znači internet laže. Ali nema veze, to je između 71. i 2. To je to godinu dana, manje više. Niste ništa pogrešili, mislim. Sigurno što neću pogrešiti jeste da ste jedan od pevača, izvinite, molim vas, koji broji najviše hitova na našoj estradi i ne može apsolutno nijedno veselje da se završi bez vaše pesme. Pa na kraju krajeva u mom slučaju je tako. Bez više vaše pesme. Da sad pričamo o mojim hitovima. Moja publika zna moje hitove, znači vama hvala što i normalno i vi znate. Hoću prvo pre svega da pozdravim sve gledalce Grand televizije i naravno vas dve. Hvala. Ovako ste mi, baš ste mi simpatične, slatke i tako. Hvala, Ljub. I šta reći, rado sam prihvatio ovaj poziv da dođem kod vas, jer nekako mi prija ovde. A i dugo niste bili? Pa nisam dugo bio, pa radio sam, malo sam bio bolešnikav, tako malo. Sad ste dobro i sad ste kao novi. A imate i novu frizuru, novi styling. Upravo, da, novi styling. Moram da kažem, bio sam u Berlinu. Jedan moj drugar, Damir, se zove. Ovom putem ga pozdravljam. I ja ga pozdravljam. Odveo me u frizerski salon u Berlin. Tamo jedan mladić čovjek koji mnogo, mnogo dobro radi. Pogleda me ovako... Pozadi, napred, ništa, ja njega nisam razumeo i kao što vidite, evo, to je moj... Novi Ljuba. Novi Ljuba, tako. U stvari, Dečačić. I meni, joj to, Dečačić. Pa jeste, tako ste se pomladili. Sa unukom i te unuke i šta ti ja znam, dobro. Kako je rekao Bora Drljača je danas bio... Ali da vam kažem nešto. Stara Kajla, momak u duši. A dobro, ja imam godine, normalno, ja sam 55. godište, ne krijem godine, ali ja se osjećam čovjek normalno. I uskoro vam je rođendan. Kao da sam mlad, kao da sam u mladim godinama. Tako se osjećam. I uskoro vam je rođendan. Jeste. Kako ćete proslaviti? Pa ovako, bit ću sa svojim drugarima, prijateljima. To će biti nešto u jednoj maloj kafanici, tako da se ja s mojim drugarima sastajem. Eto, je li to tradicionalno? Svake godine tako slavite? Da, tako uvek. I oni meni uopšte mi pripreme neki, a da li bio neki moj potret, da li šta ja znam, da li parfem ili nešto, uopšte nije bitno. Naravno. Važno je da smo tu. Da se okupite. Jeste, to je lepo. Ja bih se samo vratila na početak. Da razjasnimo one godine, molim te. Da razjasnimo mi neke stvari. Prvo da razjasnimo, to je da vam se zahvalim. Vi ste Ljuba Aličić. Ljuba Aličić, to je stvarno ime na ovoj estradi. Dobro. I Ljuba Aličić je neko sa kojim je bilo tako lako dogovoriti se za ovo gostovanje. I to moram da kažem javno i hvala vam na tome. I nikad lakše mi nije bilo dogovoriti se. Ja sam pozvala Ljubu, poslala sam poruku, rekao Ljubo, dobro dan, da li možete? Mislila sam da ne spavate, da ne remetim. Mene je Ljuba pozvao i rekao mogu. I hvala vam na tome i svaka čast. I trebaju mnogi mladi da se ugledaju na vas. I po tom pitanju. Hvala vam. Ja moram da kažem da sam ja veliki profesionalac. I da se uvek odazovem, sad ste me vi pozvali, normalno, sutra će me pozvati neko drugi, neko treći, neko četvrti, šta i tako dalje. Znači, ja, znači, šta mi ste rekli, znači, dobio sam poruku, moram da vidim ko je, šta je, normalno. Naravno. I prihvatio sam vrlo rado poziv,
Pa tako da znam i vašeg supruga, ja pozdravljam ga sa Aletovom prilikom. Ali evo, nema veze sa njim. Ne, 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 pa ja moram tako da kažem, pa mi smo dobri. Nekom, naravno, da. Znači, nema problema. I tako da, ovaj, da ja sad nešto o sebi pričam, ne bih mnogo da pričam o sebi, a zna se ko je Ljuba Aličić, mladima bi preporučio da budu veliki profesionalci, jer oni tek počinju da ovaj posao rade, a Boga mi ne vidim nešto, ovaj, taj profesionalizam, neki napredak. E sad, moram da vas pitam, da li mislite da je to zbog toga što ste vi, kao bukvalno dete od 12 godina, krenuli da radite, izučili tu takozvanu kafansku školu, prošli sito i rešeto dok ste došli do karijere, imali ozbiljnih više od 10 godina do nekog onog pravog, pravog hita koji je ostao za sva vremena? Upravo ste sve to dobro rekli. Znači, ja prvo moj posao volim da radim. To mi je jedini posao koji ja znam da radim. Verujte. I ja moj posao volim najviše na svetu. Ja mislim, ne znam, ja sam svestan da će normalno karijera, normalno polako, polako da, znači, bit će i ostaću Ljuba Aličić, ali ne u toj kao što sam recimo sad. Dobro, ali... Znači, ali hvala Bogu, iza mene imam dosta hitova, arene me ne interesuju, odmah da vam kažem. Zašto? Zašto mislite da sve ostali upravo, interesuju? Upravo što se po arenama dele karte, gratis karte, to znam iz pouzdanih izvora i nema dobro, svakako problema. Postoje zvezde u ovoj zemlji koje to ne moraju ali da jedine, rade. Zorica Brusnik, jedino bio sam kod nje gost na koncertu, ona me oduševila. Ona je broj jedan pevač ženski za mene. Ne samo za mene, i mislim za celu našu Srbiju i normalno Bosnu, Hercegovinu i šta ti ja znam. Zavisi dosta i od ukusa, naravno. Da kažem, ona je jedini ženski pevač koji ja mnogo cenim i bio sam na njenom koncertu. To je bio haos. Jeste bili na koncertu Lepe Brene? Da, glupo je pričati, lepo je isto Brena, Lepa Brena je Lepa Brena i ja je čestitam isto. Ali za mene, hoću da kažem da je Zorica imala i puno gostiju, nisu bili najavljeni, normalno. I sviđa mi se uopšte kako je to ona izvela, normalno ko je već s njom sarađivao. Od svakog pevača je pela po jednu strofu i mi smo normalno izlazili i pevali po jednu ili dve pesme, tako da je to bilo savršenstvo. Njen mi se koncert nenormalno dopao. E pa zanima me sad, s obzirom da vam se dopao taj koncert i s obzirom da se vama bliže ozbiljni jubileji u karijeri, rekli ste nećete arenu, ali možda postoji drugi način. Ja ovako, ako budem napravio koncert, ako budem, znači... Odmah mi se nameće pitanje zašto ako? E pa, znate zašto? Zato što ja neću da plaćam svoj koncert. Dobro. Ne pada mi na pamet. Ako ima neko, ja ne tražim od koncerta ništa, znači, mogu, za mene je dovoljno Pionir koji prima 12.000, to nije mala stvar, molim. Tamo vam posla. I ja hoću da budem sa publikom, da komuniciram. A ovo, ja ne vidim nikog. Svaka čast, arena. Kao to što ima u Sava centru, izvinite, sad sa publikom. Sava centar, pa ja napunim u Šapcu dva puta solistički koncert po 5.000. Ne u tom smislu, nego Tozovac je publika, komunikacija kakva je bila. Izašli su ljudi na binu, pa su plesali, pa su publika. Gde? Kod Tozovca na koncertu, kad je imao u Sava centru. On je imao tu komunikaciju. Dobro, da vam kažem nešto. Tozovac je, to je moj stari kolega koga ja stvarno uvažavam kao pevača i kolegu. I on je šarmer, on je, i njemu to ovaj, i njegove publici dolikuje. A već kod mene, moja publika dolazi i mlađa, znate. A kod mene dolazi na koncert publika koja se nisu rodila, recimo, pevaju moje pesme, sad, da ne kažem, plačite sa mnom, ja se nje kiše, ti ne ličiš na jednu, više neću da nabrajam,
ima ih mnogo, nisu se ni rodila. I danas dan pevaju te pesme, tako da ja nemam samo stariju publiku, normalno i srednju, imam i deca kod mene dolaze. Znači... Onda ćete morati ranije da zakažete koncert u nekom prostoru koji može da primi sve te od 7 do 107 godina. Ne, ja kažem, pazi, moja publika je, znači, ja neću da biram, nego kažem... Ne, jasno, nego kažem prosto zbog svih ti koji vas vole. Na mojim, gde ja gostujem, da li u restoranima, da li u diskotekama koje primaju po 3-4 hiljade ljudi, dolaze deca, normalno. Hoću to da kažem. Pa naravno. I dolaze i normalno i ozbiljniji ljudi koji stvarno poštuju moj rad i koji mene cene. Znači, ja želim jednostavno svi da dođu. Pa mislim da je veliki uspjeh za pevača... A ako bude taj koncert, izvinjam se. Ako bude taj koncert, to će biti samo u Pioniru i nigdje više. Znači samo Pionir. Da. A jeste razmišljali o nekom jubileju? Evo, počeli ste... Pa ne, to mi je ostao, samo mi je ostao Beograd, reći se. Eto. Znači, ja sam ispunio svoje koncerte, ja sam imao svojih koncerata. Imao sam u Sarajevu na Željinom stadionu, imao sam u Tuzli, imao sam u Sarajevu, u Skenderiji, pa sam imao... Šta znam, svoje solističke koncerte, kad sam imao one pesme Ti ne ličiš na jednu, Sviraj ti mi za Željanu, Plače sam ja sa nje kiše, išao sam, bili su mi gosti normalno, Mile Kitić, Zlata Petrović, tako da je to. Imao sam ja dosta. I svi su bili, hvala Bogu, uspješni koncerti. Tako da mi je samo ostao Beograd. E, ako nema niko, ne mora ga ni biti, verujte mi. Ja ostavim i dalje onaj veliki Ljubavičić. Naravno, to... Pre svega ste i zaslužili da vam neko organizuje koncert. Pa ja znam da sam zaslužio. Ja sad sebe ne dižem i šta ja znam. Svako je svestan sebe, znate. I treba da bude. Tako da, da ja plaćam svoj koncert da bi ga održao, ne pada mi na pamet. Da. Ne kažem ja za druge da su to radili. Jasno. Ja kažem za sebe. Pričate u svoje ime, o svojoj karijeri. Znači, ako ima neko... Znači, ne tražim ništa od koncerta. Sve nek ide kome treba, meni ništa ne treba. Vi dajete vaše pesme publici. Samo treba da mi dođe moja publika s kojom ja mogu da komuniciram i da pevaju moje hitove. Da vam kažem, tu se ne završava cijela ova priča, zato što će vas slušati deca koja će se tek roditi. Ja to garantujem. Normalno. A mi ćemo sad slušati jednu vašu numeru i vraćamo se u studiju da nastavimo sa razgovorom. Sve opet zima je, posljednji put gledam u noć. Ko nekad mi ljubi se par, uspomene, ubiše me, vodite me. Uzmite mi sve, ali jedno ne, to moje je. Jedna je bol, jedan je bod, i jedna tu, u srcu mom. Sve rane žive, noći bez sna, sve moje su, sve od Boga. Ko smrtnik svoj, posljednji dan, još čekam ja, njeg oproštaj. Muzika.
sve pobede i sve poraze ostavlja mu amanet njoj. Niz obraze pustit će se suza za kraj i kajanje. Vodite me, uzmite mi sve, ali jedno ne, to moje je. Jedna je bol, jedan je Bog, i jedna tu, u srcu mom. Sve rane žive, noći bez sna, sve moje su, sve od Boga. Ko smrtnik svoj posljednji dan, još čekam ja njeg oproštaj. Ko smrtnik svoj posljednji dan, još čekam ja. Iako pevači koji su prisutni sigurno već 4-5 decenija na sceni, ne jure preglede i klikove, moram da kažem da je njegova najpregledanija pesma na YouTube-u definitivno Plačite za mnom jesenje kiše. Ona ima mnogo, mnogo miliona pregleda. Pa ne samo ona, ima ih više. Ima ih više, ali ona je najpregledanija u tom nekom. A interesantno je da je pesma Ti ne ličiš ni na jednu izašla 1986. godine. Znači ima preko 30 godina, ali i dalje nijedno slavlje ne prođe bez te pesme. I bez to, naravno, i bez te, i bez Plačite za mnom jesenje kiše, i bez S prvom kišom. Da. To je sa Grandom festivala. Kod mene Sumorno jutro. Jo, pa to je moj pečat karijere. Definitivno. To sam htjela da vas pitam. Koja je pesma koju vi smatrate pečatom? To je znači Sumorno jutro. A to je pesma, opet kažem, pečat moje karijere i jedna zahtevna pesma. Nek se niko ne nađe uvređen. Mnogo je teška za pevanje. I ako se ne donese onako kako treba, onda nije to to. Jasno. Vidim ja, pokušavaju svi da pevaju, nema problema. Bože moj. Jel neko uspeva? Ja volim da pevaju tu pesmu. Pa naravno. Ja volim da pevamo i tu pesmu. Ali mislim da retkost, samo pevači koji znaju, oni mogu da pevaju tu pesmu, oni koji ne znaju, izbjegavaju. Ne samo tu izbjegavaju i ovu pesmu što smo čuli malo pre, njen Oproštaj. Znači i nju izbjegavaju. Jer to je mnogo teško, zahtevna pesma. Znate ko može dobro otpeva te pesme? Gledam po sebi. Odem u kafanu. Dobro. I neko ode u kafanu, popije se, muzika i pred kraj. Možda tu nije neki takt, laga, ovako, onako. Ali oni ljudi koji su u kafani i ostanu zadnji, koji su onako, da kažem, pripiti i kad krenu da pevaju Sumorno jutro, to je sa takvom emocijom. Ja potpisujem da svaki anonimni građanin koji peva to, peva bolje možda od većine pevača. Ali to dolazi sa onom pravom emocijom. Evo sad ću vama da kažem nešto. Stoji to, da. Ja kafanu volim, verujte. Volim kafanu. Počeo sam normalno iz kafane. To mi je najveći fakultet, verujte. Jeste. Kad je u pitanju moj posao. A što se tiče pesme Sumorno jutro, ona je, kako da kažem, jedna pesma koja mnogo zahteva duše, srčanosti. Ja to vidim, ja tu recimo vidim, kad ja pevam, vidim Zoricu Brucnu, vidim Cecu Ražnatović, recimo, oni to imaju. Oni imaju tu harmoniju, imaju tu srčanost, imaju tu... Ja takve pevače volim. Jer ima mladih koji su na dobrom putu. Mladih. Evo, moram da
da kažem, to je Darko Lazić. Želim mu stvarno brz oporavak. Dečko koji mnogo dobro peva. Da, to je... To je za mene jedan koji je normalno, koji može da peva sve. Tanja Savić, Andrejana Čekić, Dinča. To su pevači koje ja, Mitić, Petar Mitić, normalno. To su pevači koje ja ne samo volim kao drugare, volim im kao pevače, što znaju da pevim. Zato sam vas i pitala, prosto, da li je neko na dobrom putu što se toga tiče. I ovom prilikom moći da, kad sam spomenuo Darka Lazića, ja mu želim od sveg srca, jer to je dečko koji je mlad, ima i karijeru. Ipak ima karijeru. Ima, za svojih 28 godina i to vrlo ozbiljnu karijeru. Svoj štit ima neki, znači, i želim mu brz oporavak, i njemu, njegovim roditeljima, znam da je sve to, ali ne znam šta da kažem, stvarno, meni je toliko... Svi smo... Ja samo razmišljam, verujte o njemu, jer sam čak razmišljao da vam kažem da ne dođem danas, ako je to moguće, verujte. Ali svakako dobro je što ste došli. Ali... Na ovaj način šaljemo pozitivnu energiju i njemu i njegove porodici. I hoću da pozdravim ovom prilikom njegove roditelje i da kažem da sam ja uz Darka i da su svi ljudi koje ja poznajem, da svi Darka vole i kao pevača i kao čoveka i želimo mu što pre da ozdravi, da uspe kako to dolikuje normalno i nadam se da imamo mnogo kvalitetne doktore i specijaliste. I tako. Nadam se da se ja i on sretnemo ovako kod vas. Da ćemo ubrzo svi da se družimo. Da se družimo, slažemo se. I da nastavimo dalje i svi smo tu za njega i šta god da treba. Ako je nešto do nas, svi smo tu za njega. Jeste, baš tako. E sad, pomenuli ste malo čas da će biti nekih novih pesama. Da na tome radite. Upravo radim na tome. Tu je Nenad Patalo i Igor Mitić. Njih dvojica rade za mene neke tri pesme. Znači tri. Ja sam to već odabrao. Ne mogu da ih normalno otkrijem. Ne, naravno. Ali čuće se, Bože moj. Mi samo volimo da pitamo kad otprilike. Pa otprilike tamo u februaru će. Aha, znači tek u sledećeg godine. Da, u februaru će da izađe, tako da ne žuri mi se. Ja nisam taj koji želi samo da snimi i da je stavi pod jastuk i nema problema da li je dobra ili nije to. Lepo to što ste rekli, vi svakako sigurno ne bi pevali nešto što nije kvalitetno, ali da li ima i dalje kvalitetnih pesama kao što je nekada bilo? Ima. Ima? Ima. Ima, ja cenim kvalitetne pevače, znači samo kvalitetne. To ste negdje rekli malo čas. Ja sam takav, znači, ne bih bio Ljuba Aličić kad ne bih bio iskren i prema sebi i prema drugima. Znači, neću nikog da pominjem. Ovo što sam pomenuo, to je za mene, znači, kraj. Kraj. Znači, februar nove pesme. Jeste, znači, bit ću to... A recite mi... Malo čas smo pojavili pesmu S prvom kišom, koja je izvođena na prvi put na Grandovom festivalu. Da. I tada je zaista bila jako zapažena. Jeste. Bila je 12. Nema veze. Nema veze. Vreme je posle pokazalo. Ali verujem što je Jay verovao u mene i u tu pesmu. I zahvaljujem se opet ovom prilikom Peđi Medenici koji mi je dao tu pesmu, normalno. Ali ona se najbolje pokazala, evo, svi su oni, ne znam ko je bio prvi, drugi, treći, nema veze, svaka čast. Ali moja pesma je najveći hit. Evo i danas dan se peva. Pa sam htjela da pitam, je li ima još neki festival na kojem biste volili da učestvujete, s obzirom na to, bio je Bora pomenuo još niz nekih festivala koji se dešavaju. Ne bih ja, ne bih ja. Niste više za festival. Nije to, to ipak.
Vi ste i van konkurencije. Ja sam imao tih festivala na mesamu. Da, da, znam. Upravo. Plačite sa ovim jesenje kiše. Prvi sam trebao da budem. Sad da ne pričam, znaju to moje kolege, neke znaju, neću da ih otkrivam. Znaju. Znači, pa sam pevao Bolan sam ti majko, samo ona može žrtve vratiti. To isto sam trebao da budem prvi. I uvek drugi. E, neko je bio prvi koji nije zaslužio da bude prvi, neću da ga pomenem, normalno. Ali, Bože moj. Ali uvek se počinje i završava sa vašim pesmama i to treba da vam je najveća nagrada. Ali ja sam Ljuba Aličić i moje pesme će se pevati dok ja živim i posle mene čak. Žive kroz decenije, žive kroz generacije, ono što je važno. Taj trenutak kada pesma nadživi generaciju koja je nastala i uđe u sledeću je veliki uspeh za pevača. A vama se to dešava već 2-3 generacije, koliko vidim, s obzirom da pesme imaju preko 30 godina. Pa da vam kažem nešto, sama dela pokazuju. Da. Znači, ja ne treba da pričam koliko ja imam hitova i šta ti ja znam. Znači, to dokazuju moja verna publika. Mnogo ih imam, znači, dokazuju i kad prođem, ja kad prođem, recimo, komšinje kod mene u Šapcu kad prođem, oni pa joj, sumano jutro, u Šapcu kraj Save, i tako to, da ne sad govorim o drugim pesmama. Znači, eto, to je, znači, dokaz neki. Ljubo. Šta reći, mislim da smo se dovoljno ispričali. Imamo mi još pitanja, ali moramo nešto da ostavimo i za drugi put. Dobro. Jel znate gde ste za novu godinu? E, to je dobro što ste me pitali. Vidite, ja sam izabavljala, ali stvarno. Eto. Evo ovako, ja pozivam za 31. doček nove godine. Bilo to iz Rume, iz Sremske Mitrovice, iz Beograda, iz Kragujevca. Znam, svugde imam ja svoje publike. Ja sam 31. znači decembar 2019. u Šapcu, u svom rodnom gradu. A, pa sjajno. Znači, kod gospodina Jadranovića. Ima, to već je izašlo na Facebooku, na internetu, sve se zna. Šabac već zna. I već počinje sad uveliko da se reklamira. Dobro, ali ima živa reda. Već su neki stolovi i zauzeti, već sad. Znači, tako da će, bit će to vrlo dobro. A tu smo, recimo, pored mene bit će moj sin Dejan Aličić. A pa lepo. I Zvezda Granda, koja je bila u takmičenju sad. U takmičenju. Tamara Selimović. E, pa lepo. A kažite mi, prvog, jel odmarate? Prvog spavam, bravo, odmaram. Da, dobro. I želim da budem sa svojom porodicom. E, pa dobro. Evo, ovo neka bude i kao najava za mini koncert, Nova godina, neki mini koncert. Svi oni ljudi koji žele vas da čuju, tu ste u Srbiji. Evo, ja obećavam, znači, ja obećavam, pa to će biti, eto, kao koncert, recimo. Pa jesu. Pa da. To će biti kao koncert, normalno, to je restoran veliki koji primeno 700 ljudi. Znači, bit će to sigurno puno. Ozbiljan broj ljudi. A ja obećavam, znači, pun kapacitet. Kad sam ja u pitanju i kad su moje kolege u pitanju, oni će zvati sve od sebe, to će da traje do ranih jutra. Naravno, drugačije i ne može. U najluđoj noći. To sam vas pitala zato što pretpostavljam da se nećemo videti do februara, do tih novih pesama. Jer mi vas čekamo da dođete, kad završite... Što nećemo da se vidimo, vidite nas uvek. E, dobro. Pa nismo se dugo videli zbog toga. Nismo navikli tako često da vas vidimo. Dobro, ali kvalitetno. Kad se vidimo, bude kvalitetno. Evo ovako, znači još jednom, 31. u Šapcu kod gospodina Jadranovića. I 14. februara, dan zaljubljenih kod nas. E, Bože, Bože, bravo, odlično. Dogovorili smo se, hvala vam puno što ste bili danas. Ovako, meni je bilo stvarno veliko zadovoljstvo. Čekamo vas, ubrzo. Da dođem kod vas i opet moram da kažem da se mnogo lepo osjećam ovde. Eto, drago nam je. Drago se lepo osjećam. To znači da smo dobri domaćini. Kako ne, uvek. Uvek. I opet kažem i na kraju želim mom kolegi Darku Alaziću još jednom i njegovim roditeljima da kažem
da što pre... Da izađu kao pobednici iz cijele ove priče. Pobednici, ja se nadam, imamo mi dobre doktore, lekare, dekane i šta ti ja znam, koji su kvalitetni. I koji rade sve na tome da se on... I ovog puta pozdravljam sve gledaoce Grand televizije i vas mnogo pozdravljam što ste me pozvali. Pa se vidimo, Bože moj. Vidimo se ubrzo onda. Tako ste rekli. Hvala vam još jednom. Uživam u Zlaku metu. Tako je. Ti me lagala, nisi znala vešto. U tvojim lažima nikad nije bilo nešto. Ali jače je od istine bilo šta da kažeš. O, koliko sam te voleo kad si mogla čak i da mi lažeš. Bila, kad si igru igrala, kad bi me ponizila, gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, lako u metu. Gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, lako u metu. I kada si me varala, si sa kim pucala na najgore, da se ne mirim sa tim. A ja se krio od istine, sve sam dobro znao. O, koliko sam te voleo kad sam zbog tebe i sebe lagao. Voleo sam te i kada drugim si bila, kad si igru igrala, kad bi me ponizila. Gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, lako u metu. Gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, lako u metu. Voleo sam te kada drugim si bila, kad si igru igrala, kad bi me ponizila. Gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, lako u metu. Gledao sam te kao jedinu na svetu, a ti u meni samo plen, lako u metu.